neki svoj svoj moral, svoje dostojanstvo. Svestan sam očajne igre, bedne igre. Svestan sam ponašanja svojih igrača na večerašnjoj utakmici i na utakmici u Skoplju. Jednostavno, moralna obaveza je svakog pravog i čoveka i trenera da ponese ostavku. Tako da ja sigurno od večera više nisam trener Metalca. Nažalost, mislim ili sreće nije bitno. Nekako u svojoj karijeri trenerskoj, gde god sam radio, imao sam uspeha i to je sve išlo stepenicu po stepenicu, išlo i vrhunac je bio ovo evropsko prvenstvo za mlade, postali smo evropski prvaci, ja najbolji trener u Evropi. Sigurno nisam poleteo, ali nisam video neke stvari i nisam odreagovao kako je trebalo u svojoj ekipi, u svom gradu, u svom klubu. Tako da, rekao sam sad igračima, čovjek definitivno ne ceni dovoljno ono što ima, dok ne izgubi. To je definitivno tako. Imao sam ekipu koja je bila šesta u Jadranskoj ligi. Igrali smo najlepšu košarku ubedljivo u Jadranskoj ligi. I odjednom sam hteo da promenim neke igrače. To je takva, mislim, budalaština i kiks sa moje strane, to javno priznajem. Promašaj sam napravio koji ne može da se oprosti. Jednostavno, kodeks ponašanja, bez obzira sad da li će skupština kluba ili upravni odbor kluba ili predsednik konkretno da prihvati, ja samo želim da se razilazimo na lep način. Ja sam ubedljivo najveći krivac za sve ovo što se izdešavalo. Moralna obaveza je da ne budem više trener Metalca. I to je to.